I ćao svima ljudi, ovdje je Kristina i kao što vidite, evo nas u preživljavanju ponovo, ali ovoga puta preživljavamo na planini. Kao što vidite, Meta se već popela. Ne može da se popne. Može, samo što ti ne znaš, ali ne možeš tu, Milice. Pa moraš ovdje. Op. Pronašla sam malu pećinicu koja dovodi do... Ja sam planala da odem gore na Vidi vrh. novi svet, Tino. Dođi vamo, dođi Šta? vamo. Šta si rekla? Novi svet. Novi svet, šta? Ne, Milice, padam. Brate, Mili... A kako si ti popela gore? Kako ja sad ne mogu da se popnem? A ček, mogu, samo što sam ja verovatno glupa. Čekaj da srušim ovo. Nemoj ništa da rušiš, ne. Pa ne mogu se Ovako. popnem! Ovdje. Pa to i radim, ali... Aha, stani ovako i... Vidiš, ne mogu. Neću. Odoh ja na drugu stranu, ne. Vamo. Ljudi, sačekajte samo... Dođi vamo. Sačekaj, Milice, polako. Gde žuriš, gde ćeš? Jel ideš na brzi voz možda? Da. Ka ne mogu! Čekajte, ljudi! Idi dole, gdje sam ja? Moram da pauziram obizir na tren tamo da se popnem gore. Pa snimam ponovo. I evo nas, nisam htjela da idem gore. Mala sam se iznervirala što ne mogu. Eto ti ga tamo u svijetu. A tamo sam htjela da idem gore. Nema veze. Brate, čega imam ovdje? Svega i svačega. Gle, moj skin, seri. Pa i moj se tuče. Ali smiješno je, pogledaj. A vidi moj. Dobar, stavit pravo. Šta? Možeš da staviš na glavu. Šta? Možeš staviti na glavu. Šta, ništa ne mogu. Možeš staviš. Gde smo sad? Ujdi tamo. Vidimo da mi nešto možeš staviš. A? Ja, stani. Ne, samo sam to... Ta-na-na. Dobar dan. Ja sam Mr... Ići ću ovako, šta kažeš? Čekaj, možda uplašim zombije. Ovako, a že često sumnjam, ali ajde. Brate, ovdje sad ništa ne vidi. Čekaj samo da skinem ovo. Ne vidim. Brate, ništa se ne vidi. Pa ne. Nećemo da budemo. Pećina. Ovo kad bude bio sljedeći Halloween, da stavim i da tako snimam. A Gdje ja ne peći? želim pećinu. Pa evo ti ga onaj crni, kako se zove ono? Uga. Ugalj. Uvek zaboravim na ugalj. Ali dobro. Ali nije dobro. Jel imaš mapu ili šta? Imam. Dobro, čekaj da jedem. Došli smo na beli svet. Znam gdje smo. Dobro, samo ja da pojedem ovo lijepo. Došli smo na beli svet. Jako ne znam kud idem. Moram da idem. Šta? Šta će mi ovo, majko moja? Šta? Pala sam odjednom. A gdje si ti mi polako? Gdje si? A. Pa kad sam pala i ne vidim nisam... Pa kad sam smotana, šta ćeš? Smotana dete. Ti ne gledaj sve kako ću ti idem brzo. Ajde. Ček, nije to to. Ovdje. Čak, gledaj sad. Ajde. A dobro znam, ajde sad. Klepo cvijeće. Idem brzo. Brzo, molim te, znači ja sam ovako spora. Pa ti jedeš? A moram kada... što više trčim ja jedem. Ne, to se ti izađe ona čudesa i sad će da bude... U što čekaj, preživljavanje, pa dobro, ovo i treba da Ali izađu. sklonište. Aj ti. Ja ću da motrim da li ima nešto. Gle, ovo leti. Bukvalno pogledaj leti. Evo ga ugalj. Ne mogu da ga uzmem. Pa ne možeš, nemoj da ga kopaš rukom. Imaš da dobiješ ipak. Ma nego ne mogu da ga dohvatim i da oću. Tina, mislim da ću iškar napravim kućicu. A neće va tako malu. Pa čuti. Lazi unutra. To je da može nešto ovako malo da se proširi. Nimoj tu, ja mislim da tu...
Dobro, može. Ups. Ko je sad uzeo? A, ti si uzela. Ovo neka O, brate, kiša pada. I ovako mi je dosta da i kod nas samo pada kiša po ceo dan i još plus ovde. Pa Ček, mislim... moram još jednom ovako da vidim da li će nešto se desi. Moram još jednom Ajde, samo napred. nekako, moram ovako malo više proširim kako bi stavila krevet. A što ovo ne obiješ? Pa vidiš da krevet. Ne, nego ovo je iza tebe. A ne smijem to da ubijam. Što? Eto što. Čekaj, nemoj da vreći. Ja sam dobro, ja sam. A, zato. Pa dobro, evo sad dobiju ovo. I eto ga. Ok, super. Pa da vidim ovo. Opet te moram da Čekaj, jedem. mogu napravim piknik, šta je sa mnom? Kako, čega? Imam ja stvari. Ja. Da, Milice. Joj, Milice. Stani, da li mogu nešto ja da napravim? Od ovoga mogu napraviti kolač. Treba mi ovo... a ovo... Dobro. Okej, kontam. Ok, padamo rad. A Mica, što ovo gore ne obiješ, jer ako izađemo iz igre, ubit ćemo se. Ovo nema što bude. Ne. Ups, ima. Ajde, samo... Ali nezgodno. I ovdje ima. Ja ne mogu sve da idem. Malo pa padam rak. Pa već i pao. Okej, ali ne, ako se ustanemo, onda ćemo se ubijemo. Znači, moramo ovo da... obijemo sve. A gdje se budu kreveti? Ajde, postavi negdje brzo. Postavi. Pa, pokušavam. Ajde, ja ću moj. Mogu ja tu moj? Može. Pa, pomeri se. Aha. Baj. Ovako način. Tebi glava kiste. Kisne. Kista ti glava, pa Mico, gore sam ja obila i napravila sam problem. Ok, više ne pada kiša. Joj, sunce ti ja poljubim. Eto što sam napravila i sad tebi glava kisnula. Marš. Ok, evo. Gde smo? A jel mi ne možemo... Nešto me puklo. Joj, skeleton. Mico! Svaka čast. Bravo. Bežam ja. Begam. Gde ti je? Ne idi tamo. Znači, sleđa me je... Puknuo. Aha. Mogu napravim vrata. Aj, napravi čest ako možeš. Ne. Čekaj, vidiš da pravim svaki... Vidiš da pravim. Joj, Milice. A gdje je skeleton glupi? On je ovamo, koliko sam još pa da vidim. Zamislim, mi su nađemo ono od skeletona. Eno ga. Nešto mi neće napravim vrata. A šta radim ja? Ček. Ovo da uredim. Nešto mi neće... Evo ga. Šta neće, šta? Ništa. Uđeš doći, samo moraš. Lepo. Rušite i to. Ček. Srušala. A šta praviš sad? Ma nemoj to da radiš. Vidiš da radim kuću. Radiš. Tu. Bravo, hvala ti. No problem. I nema više blokova, sjajno. Što, potrošio se sve? Da. Dobro, imala si tačno. I sad nemam... pa mogu... Gdje je skeleton? Nemoj, di ideš, Milice. Pa treba mi drva. Pa imaš, uzmi tu drvo, on je ovamo. Gdje? Tamo. Ne, tamo je, ne idi tamo. Dobro. Samo ovdje te neće napasti. Dobro, znači ovdje smem. Pa tu da, tu nije, ali tamo jeste, tako da nikako ne idi. Treba mi za sve i svašta.
Naprimjer, napravi 2 čest. 4. Da, 4. Da budu veliki. A čekaj, Mece. A naša kuća je mala. Da ti misliš da mi njih stavimo? Stavit ćemo sve. Vidjet ćeš ti, no. E pa čekaj, imamo mjesta. Ako ti staviš krevet tu pored mene, tu. Onda ovdje za 1 čest. Pa opet. Ma stavit ćemo sve u 1 čest. Pa može. Ne trebamo. Nema puno stvari, tako da... Mislim, i ovako bit će veliki. Ako zatreba još jedan. A koliko ti treba drva? E ti skupiš? Pa ne, nego samo pitam. Dobro. Mislim da je to dovoljno za 1 čest. Imam 11. Pa ja mislim da je dovoljno. Ja mislim... Pa jest. 44 dovoljno. Mogu 5 njih da napravim. Čestova? Da. Pa dobro, super. Ovako. Ovaj crafting table... Njega stavi u čošak, bilo bi sjajno. Eto tu krevet. Jedino treba Mogu sad da stavim. Čekaj, treba će mi... Ma ne mogu da ga otvorim. Ne može zato što sam ja tu. Imamo jednu piletinu. Piletinu koja može da te otruje. Da. Neka hvala. To je to. A sad, gle, drva. Hoćeš i ovo, treba će nam. A to ti je... Na šta ti to? Šta? To nisu drva, to ti je stablo od drveta. Pa stablo, pa treba će nam možda. Gdje što će nam pođava? Neka bude tu. Za vrata. Ja. Da, pa ću da završimo s videom pa snimamo ponovo sutra nešto. E da, može. Ajde. I to je bilo to od ovog videa. Ako vam se sviđa, onda ga lajkujte i subscribe se na moj kanal i vidimo se sutra u nekom videu. Da, doviđenja. Ćao!